Ovaj projekt i svaki projekt koji je za dobrobit malog poljoprivrednog gospodarstva pozdravljam. Htio bih reći da je ovo jako dobra manifestacija. To nam je prilika da se pokažemo malo. Eto, da ljudi upoznaju nas primarne proizvođače i pohvaljam akciju ministra u vezi svega što se događa u prodaji i proizvodnji naše robe sa naših farmi direktno. Doručak hrvatskih farmi je jedan izuzetan projekt, bez obzira koga je osmislio. Ja jako pozdravljam taj projekt jer upravo je to nešto što je recimo nas male OPG možda diglo na neki način da se mi ipak prepoznaju među velikim proizvođačima hrane. Ja mislim da ovaj ministar radi dobar posao, da je sa ovime što je pokrenuo do sad napravio velike korake i nadamo se da će tako nastaviti i dalje.